Danas ćemo posmatrati finalnu utakmicu dečje lige između ekipe Pere Detlića i ekipe žvakača žvakaće gume. Ono je moj mali. O, kako je sladak. A ono tamo je moj sinčić Časlav. Baš je meden mali, izgleda jak. Ovog popodneva ovim stadionom vlada pravi prijateljski osjećaj sportske borbe. Eno tamo su sudije koje raspravljaju o pravilima igre. Igrajte. Igrač čeka na znak i konačno ulazi u igru. Opali! Ili se ponašaj kako treba ili ćeš morati da napustiš stadion. Ispadaš. A sada je na redu Časlav. Ajde, Časlave, ajde. Ajde, samo trči, sinko. Ajde, Časlave. Trči, trči. Još samo malo, Časlave. Ajde, Časlave, dovuci se. Uspeo je. Faul! To je bila ispravna lopta, budalo jedna. Pa, bila je prilično ispravna. Ispao si. Aha, tako je, sinko, ispao si. Ko je ispao? Ti si ispao. A sada u drugoj polovini prvog dela igre vodi Pera Detlić. Jao, nemoj tako jako. Jao, pa ovaj ubija. Daćemo moju najlakšu loptu. Hoćeš možda da odeš kući pa da se vratiš malo kasnije? Ne, sačekat ću ja ovde. Pa, kako su tvoji? Dobro. A vaši? Dobro su. Čini mi se da ti dolazi lopta. Vidiš stvarno. Izvidite me. Svakako. Uvek govorim sam sebi, ako ti nešto ne uspe, varaj. Bilo bi bolje da si otišao kući. I tako smo ušli u 9. deo utakmice. Pera vodi sa 1:0. Moje je! Moje je! Zaboravio se rukavice.
faul? Sigurno da je bio faul. I tako se završila još jedna prijateljska utakmica koja je učvrstila ljubav među susjedima. Pokazala sportsku borbu i dobru volju. Upa, man!